other. There's an endless road to rediscover. Pozdrav se mi ljudi, ovdje Matkes i izvinite što nisam snimao jedno dva dana. Pa sad ćemo da pravimo draft i otvarat ćemo neke pekove na ovom sajtu. 2K MT Central, znači ljudi ako ne znate ima igrica koja se zove NBA 2K kao njihov sajt, ali ovo je emulacija, pa nije stvarno igrica. Pa sada ćemo mi ovdje da napravimo draft i da počnemo da vam objasnim malo. Vidite ovdje imamo point guarda, small forwarda, ono sve iste pozicije kao i u NBA live-u. Samo što ovdje imaju i zamene ove, pa tako da počnemo. Znači ljudi, ovaj ljubičasti pek, to će nam bude kapiten. Pa da vidimo da li možemo da radimo nešto dobro. Napravit ćemo, ne znam ja, 2 drafta. 2 drafta, tako ćemo napraviti i otvorit ćemo nekoliko pekova. I dobro, kako ćemo uzeti, uzet ćemo Emerald Vinnie Johnsona. I ljudi ako se pitate kao zašto ti ne snimaš NBA 2K, zato što ja nemam zapravo kompjuter, ja sve editujem preko tableta. Boom! Ametist! Paul Pierce, ljudi. Može, ljudi, to mi se sviđa. I pokušat ćemo da dobijemo 87 ili više draft. Pa da vidimo da možemo to da uradimo. Kako ćemo sad uzeti? Koja nam je sad pozicija, ljudi? Power forward. Ajde, uzet ćemo Ralph Sampsona. Iako imamo ovog power forwarda, ali je za 2 ratinga bolji, pa nema veze. Ajde sada centar. Uzet ćemo George Smitha. Eto ljudi, ja mogu da movam igrače, a to je samo da ih pomeram, pa ćemo onda ovako da napravimo. Ček samo da vidim nešto ljudi. Da, ovako ćemo stavimo. Pa daj se da krenemo u zamene ljudi. Ljudi, neću smarati sa zamenama, pa ću onda samo, kako se zove, da ja uradim ove zamene i pokazat ću vam završen tim na kraju. Pa vidimo se. I ljudi, evo nas, i za sad nismo ispunili cilj da nam draft bude 87 ili više, vidite 84, ali sad imamo ovaj Captain Pack, pa tu će možda da nam dobijemo nešto dobro, ali što će se povećati za 3 ratinga, možda za 1. Sigurno će se povećati za 1, ali za 2 sumnjam, pa daj da otvorimo. I Diamond John Wall. 3 John Walla sam dobio, ljudi. Vidite vi ovo. 3 John Walla. Kako, ljudi? 92, 89, 96 sam dobio. 3 John Walla sam dobio. Koja slučajnost, ljudi. Uzet ćemo ovog 96 John Walla. Ljudi, izvinite ako mi je glas čudan, zato što sam promukao, bio sam na izletu, sam se drao i sve. Pa, solidan draft ljudi, ali idemo mi na drugi draft sad. Pa idemo ovdje, new draft. Sad ćemo staviti, i ljudi, izvinite što moram opet da prekinem, ali zvoni mi telefon pa moram da se javim. I evo nas ljudi, zove me samo rodbina da me pita nešto, ali nema se nikakve veze. Na koga ćemo sad stavimo? Sad ćemo staviti na small forwarda, pa ćemo preći na pekove. I da počnemo ljudi. I opet ćemo, kako se zove, mišlje dobije sam nešto baš dobro. Pošto sam vidio nešto kao pink. I ja kao gledam šta je ovo. Pa sam mišljio sam dobio nešto baš dobro, ali ništa toga. Znači ljudi, onda ćemo samo prvo da radimo prvu postavu, pa ćemo onda zamene da preskočimo, pa ću ja vama da pokažem samo kapitena, ne zamene. BOOM! To mi se sviđa, Ametist Kelly Olynyk. Može uvek. Kelly Olynyk, daj mi Kelly Olynyk. Bilo bi dobro kad bi sad dobili nekog power forwarda ovdje.
da možemo da ga stavimo. Bilo bi dobro. To mi reci, dobili smo 87. Dobili smo 87 Tom Hainsona, ne znam ko je to, ali nema ljudi. I ljudi, sad se vraćamo kad stignemo do Kapetan Peka. I evo nas ljudi, završili smo klupu. I ljudi, vidite, dobio sam ovog Kenny Andersona u ovom Peku u zamenama, pa sam stavio na point guarda, pa sam ovog Rex Champona stavio na shooting guarda, pa sam onda samo Kapetan Peck zamenio sa Joe Johnsonom, pa da ga otvorimo. Mislim, Kapetan Peck sigurno bude bolji nego Joe Johnson, ali nema veze. Pa da vidimo što možemo da dobijemo, ljudi. I, okej. Stavit ćemo ovog 92 Larry Birda umjesto ovog 93 Paul Millsa, pa zašto mislim samo jedan rating, ništa više. I ljudi, opet nismo dobili 87 ili više draft, ali nema veze, ljudi. I ja ću sada se vratim kad budem stavio neke pekove da se otvaraju. I evo nas, ljudi, ovo su Rainbow pekovi, to su najbolji pekovi u ovoj emulaciji, kao, pa evo, od 96 Nikola Jokić, odmah u prvom peku, ljudi, to mi sviđa, i ovi 90 LeBron James. Okej. Niko nisam čuo ni za jednog lika iz ovog peka, pa nećemo ništa pričati o tome. Šta ćemo dobiti? 95 Scottie Pippina, nije loše. Ajde, otvorit ćemo još malo pekova, pa ćemo opet uraditi draft. 96 Jimmy Butler, nije loše. I 96 George Gervin. Ili sad ćemo se vratimo kad dobijemo draft. I evo nas, ljudi, i znam da sam pre kad rekao kad dobijemo draft, pa izvinite, to sam kažem kad budem stavio draft, ali sam se zbunio, ali nema sad veze. Idemo, počnemo sa otvaranjem. Ajde, da bi nešto dobro. I ovaj Fat Lever, njega ćemo uzeti. Ljudi, stavit ćemo Dylan Waitersa da igra s malo forwarda, iako je on shootingar, nema veze. I bit će baš glupo, ljudi, ako sad ne budemo dobili 87 ili više draft. Ali nema veze, ljudi. I dobijemo puno dobrih opcija ovdje, ali uzet ćemo Dikembe Mutombo. I bilo bi ekstra kad bi opet sad dobili ovdje nekog power forwarda. Pa možemo da ih zamenimo samo. I dobijamo power forwarda Elvin Hayesa. I možemo onda samo zameniti. Što je ekstra. I ljudi, sad se vidimo kad budemo stavili zamene i kad budemo otvarali Kapetan Peck. I evo nas, ljudi, dobili smo 84 drafta, ali sumnjam da će nam se poveća rating za 3 ili više kod otvorimo ovaj Kapetan Peck, ali nema veze, ljudi. I daj da vidimo koliko ćemo dobijemo. I nijedan diamond nismo dobili, ljudi. Koga ćemo staviti? Stavit ćemo Alana Houstona i da vidimo, vjerojatno će nam bude 85 draft, tako 85 ili 86. 85. I ljudi, to je to za danas i kao i uvek, nadam se da su uživali i žurio sam.